Imate ono što nam je obrazovni sistem, odnosno vaspitanje, donalo. Od samog starta, od deteta nama stalno govori ćuti, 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 nemoj da pričaš dok drugi govori, budi mira, nemoj da se suprotstavljaš, nije važno šta ti misliš, slušaj šta ti se kaže. Znači, stalno nam nameću zapravo neko tuđe mišljenje. I obrazovni sistem ne razvije u detetu tu kritičnu misao. Mi ne učimo decu da govore. I kad ne učite nekog... Tako je, nego da ćuti. Kad ne učite nekog da govori, vi zapravo imate taj problem, jer taj posao ne zna da govori, jer ste ga sve vreme ućutkivali negde. I to je taj osnovni problem. Znači, niste ga naučili da govori, rekli ste mu, stalno ste mu govorili ćuti, niste ga... nema to funkcionalno znanje koje bi mu pomoglo da poveže stvari, da kritički razmišlja i tako dalje, i samim tim kako vi da očekujete da sutra neko pošalje poruku koja je njemu jasna, jer njemu ništa zapravo nije jasno. Pomenuli ste empatiju. Koliko je ona zapravo važna u komunikaciji sa drugim ljudima? Mi nekako vrlo često kada govorimo razmišljamo samo o tome šta ćemo mi da kažemo. Batko vrlo često zna da navede primjer kada želite nekom da saopštite određeni problem i da mu ukažete na neku pojavu, on vas presječe negdje na pola rečenice i kaže pa i meni se desilo to i to, dakle nije vas saslušao do kraja. Samo razmišlja šta će on da kaže, ne želi da vas sasluša. Nekako bi možda krenuli od te priče da prvo naučimo da saslušamo sagovornika, a potom da kažemo svoje mišljenje, odnosno već da razmijenimo mišljenje sa nekim. Tako je, potpuno ste u pravu. Empatija je izuzetno važna, ali nas je sistem u kome živimo oblikovao negde da samo razmišljamo o sebi. Postali smo egocentrični. Uvijek idemo od onog pitanja da li će meni nešto tu zasmetati, gde sam tu ja, šta ću ja tu dobiti i tako dalje. Znate, onog trenutka kad prestanemo da razmišljamo o sebi, mi možemo da vidimo drugoga.